Dragan Vještica, vaš prvi put na ovoj konferenciji, možete li nam reći utiske? Pa pazite, s obzirom da je ovo naučna ustanova, do sada sam uvek bio nekim korporativnim događanjima. Za mene jako bitno je taj spoj nauke i industrije i recimo nepojmljivo mi je da student neki uči od nekoga koji ceo svoj studentski vek uči od nekoga koji je samo bio u klupi, izašao iz klupe i nije imao dodira sa stvarnim životom. Tako da ovakav način, da studenti malo čuju iskustva drugih, čuju iskustva iz same prakse, spoznaju neke probleme kroz koje će se susresti u svakodnevnom poslu je zaista jako dobro. Pa pazite, moja tema je, pored svih ovih koje su predviđene ovde, moja tema je bila kontroling. Da negde pokušam da prvo predstavim kontroling kao disciplinu, koja je relativno mlada disciplina ili čak po meni uopšte nerazvijena u Srbiji, i da probam neki plastičan način da prikažem svima prisutnima, što sam ja to pokušao kroz neki primer organizacije letovanja, porodičnog letovanja, da približim to isto samo na nivou korporacije. Već sam na početku rekao, ali to je stvarno nemerljivo je da studenti prođu ili čak delimično da idemo ka tom dualnom obrazovanju kao što se u Evropi već godinama praktikuje i da dođe ovde kod nas da studenti, kažem, osete stvarni dodir sa stvarnim svetom, stvarnim problemima i da to kasnije budu spremni za sve izazove koje ih očekuju u stvarnom životu.